Danas testiramo Lidl kopije. Cola, Smoky, Milka, Jaffa Keks i svi ostali proizvodi. Našli smo baš puno kopija, neki su čak bile bolje od originala. Ovo nisam očekivao. A za kraj smo probali Lidlovu sarmu. Ovo je lako loš. Ljudi, ovo je totalno normalni fenomen. Vidjeli ste, Jota i Muđe su napravili drip, automatski odmah Logan KSI pravi Prime, Messi pravi Messi Sokić. Svaki uspešan proizvod koji se pojave se i slični proizvodi koji su kao kopije u suštini. Očigledno ljudi vole ovu jednu stvar, hajde im damo još te stvari u drugom pakovanju. Sad Goce i ja idemo da kupimo ove stvari, te neke originalnije stvari. Milka, naravno čokolada, ono. Most basic, najpopularnija čokolada. Jaffa Keks, ne može biti više osnovan proizvod od ovoga. Naravno Smoky. Kupili smo jednu kesu, ajmo sad u Lidli. Evo da Jaffa. Fi, Kinder jaje, samo kažem nešto. Mene ovo u dušu pogađa. Kinder jaje je Kinder jaje. I Kinder jaje ne može ništa zameniti. Ovo je najbliže Milki. Ovo je život. Lidl Classic Cola. Može. Evo ga i Smoky, čisto da vidite, znači iza ima logo Lidl, znači to je Lidlov proizvod. Goci, znači ovo je energetska pića. Evo Lidl energetsko piće, hoćeš ovo? Sugar free. Ovaj? Ne, plavi sugar free. Eto, ja ću. On košta 50 dinara, tako da... Zašto ja nisam znao da postoji ovaj proizvod? To je to Lidlov proizvod. Ovo mislim da je original, tako da ovo nije kopija. A ti voliš Mentos, ja ne volim inače ni Mentos baš. Ne volim ni ja. Evo da nećemo. Što se tiče Lidl pekare, to je stvarno 10 od 10, to priznajem. Znači, volim Lidl pekaru. Šta? Ovo je pokušaj medenog srca. Damn, baš želim da probam. Ovo je tvoj omiljeni slatkiš zauvek. Biskicino. Videla sam na netu da je to većini ljudi omiljeni slatkiš. Meni je to jako omiljeno, a ja probamo Lidlovu verziju. A mora bude Lidl. Ima Lidl, a jeste, evo Lidl logo. Origigi Pringles, Lidl Pringles. Sarma u limencu. Jako sam radoznao. Kineski, ali Lidl keks koji ti govori budućnost. Today is your day. Moram, brate. Moram da uzem ovo. Znači, ja nisam ni znao da Lidl ima svoje nudle, ja ne mogu da verujem. Kinder Pigvin, ali Lidl. Sarma u konzervi. Sarma, stuff with rice, oh my god. Prvo što žene probam jeste Smoky. Ovo će tako biti dobro, znači ja sam toliko hyped, ja ne znam zašto, ali ja ovo toliko želim ovo sve da radim. 10 od 10. 10 od 10. Original je original. Hoću napravim jedan video, savršeni proizvodi po mom mišljenju. Bukvalno. I Smoky bi bio tamo. Ok, dobar je, nije Smoky. Nema dobar aftertaste kao Smoky. 10 od 10, 5 od 10. Ja bih dao 10 i 7. Dobro. Ali dobro je. Dobro je. Znači da ne postoji Smoky, ja bih bio zadovoljan s ovim proizvodom. Da li postoje ljudi kao ja, koji kad se probude, prva misao im je šta će da jedu. Ja nisam jedna od onih devojaka koja kao u fazonu su jao, ajmo na date, šta ćemo da jedemo, gde ćemo, nemam pojma. Ja ne da znam šta hoću da jedem, nego znam gde se nalazi u prodavnici u kom onom rafu, kako se to kaže. Jeste, stvarno nikad nismo imali taj problem gde ćemo jesti. Biće tvoj segment, kupili smo hranu za kerove. Kupili smo za tebe, smiri se. Kerovi umiru od čokolade. Ajde, beži, nemoj da umreš, ajde beži tamo, beži. Milka original. Ja bih dala 9 od 10, zašto više volim Kinder. Meni je 10 od 10 najlepše želje, ali ajde probamo Lidl. Lidl, Milka. Bolja. Ova mlečna čokolada mi je bolja. Ako je obična Milka, 9 od 10, Lidlova Milka je 8 od 10. Ali baš onako dobra osmica, jaka. Da, zanadila sam se. Jaffa je još jedan od naših klasika. Ja mislim da će ovo biti najveća razlika. Nijedna ne postoji dobra kopija Jaffe, ja ne znam kako, nijedna. Jaffa je hrana koja vas komfortuje. Znači Jaffa je toliko savršen proizvod. Leči dušu. Beži, nema Jaffe za tebe. Sada probamo Lidl Jaffu. Ajde. Iznenađujuće dobro. Meni ovaj keks mi je makice prašnjaviji. Lidlova Jaffa je manje kvalitetna. Ovako se osjećaju ljudi koji gledaju klip. Daj ti želiš da ručkaš. Trebamo jedan da smislimo klip i unapred kažemo ljudima koju hranu da kupe i da jedemo zajedno. Može. To ćemo jedan da uradimo u budućnosti. Soft cakes iz Lidla. Meni je 8 od 10. Stani. Jaffa original 11 od 10. Soft cakes iz Lidla 7 od 10. Ja bih dao osmicu.
I sačekaj samo sekund. Da se zahvališ ko je napravio kolu. Čekaj. Dr. John S. Pemberton. Hvala ti što si napravio tečan zlata u Coca-Colu, ja ti se divim. Goca stvarno voli kolu. Mislim da voli više od mene. Ne volim više od tebe, ali... Ali nije daleko. Ako sam ja 10 od 10, koliko ti voliš kolu? 9,99. Stani, pa nema prije mene. Ajde, evo ti. Ovo je moje. Prvo idemo tečno zlato od doktora Johna S. Pembertona. Tačnije, original Coca-Cola. Savršeno. Dobro, ti pijem svaki dan, već treba biti da znam. Koliko je? Dobro je, 10 od 10. Lidl Cola, koja se zove samo Cola Classic. Kaže Cola Classic. Dobro, doduše ovaj je zero, ova nije zero, tako da... Ne, ovo je zero isto. Isto je zero. Ajde onda, da ima pošteno ocjenjivanje. 4 od 10. 4 od 10? Brate. Ma, kaki 4? 2,5 od 10. Jeste. Ovo baš nisu uspjeli. I posljednja stvar. Što posljednja stvar, ima još koliko stvari? Imaš puno stvari? Da, ima ono slano. Ej, tek smo počeli. Sad slijedi Lidlov proizvod za kojeg ja smatram da je 10 od 10. Savršen proizvod. Vidi se. Rice pudding. I specifično s ukusom banane i čokolade. Reci ocenu kada ga probaš. Savršeno milijardu 10. Ne, reci ocenu. 10 od 10. Predobar je. Znači, toliko dobar proizvod. Nema me zezati. I hlad je ljut. Reci je hlad. Jedeš malohav pirinač. To je puding i pirinač. I čokolada i banane. Pa to je sve što ja volim. Mekan pirinač, tako... Pa da. Pa ti nisi normalan. Ovo je toliko dobra stvar. 0 od 10. Molim? Pa šta ovi kerovi se žele? Pridružujem se Krikri, on je glavni food kritičar. Da. Sad slijedi nešto što nemam pojma kako će biti ukus. Žirafa, to si ti. To sam ja. Kanibalizam upravo. Jako želim to. Daj pola. Svako dobije po jednu žirafu. Ne sviđa mi se. Jedeš karton. Da, nije slano ni malo. Jeste vi karton. Neće da jede. Kad pas neće djelja ono Neće da jede. Ja ovo ne mogu da ocenim. Jeste vi karton, ja isto ne mogu da ocenim. Sad ajde vidimo našu sudbinu. Šta će nam biti do kraja klipa sudbina? Keks je okej, sviđa mi se. Keks je okej. Ne odustaje kada se pojavi mala prepreka. Ti si jedna velika paprika i skloni se. Šta ovo znači? Aj, pročitaj. Flert vas očarava. Pa znači da moram flirtim s tom. To ćemo poslije klipa. Ako znate, a znate za Svi Slajan i za Slatku kuću, znate da prave najbolje keksove s čokoladom. Dariovi su omiljeni i njegov sud je ovdje najbitniji. Dobro je. 8 od 10. 8,5 od 10. Uznadilo. Ja, dobro je. Svaka čast. Čak nije toliko ni kopija. Dosta je i originalno neki vibe. Čak mi čokolada bolja nego Svi Slajanova. Tako tamnije. Tamnije, da možemo uzeti neku... uzeli smo... Tamnu čokoladu. I dobra je tomačka. Dobro je. Ovo je do sada najbolja kopija. Najbolje. Ja sam već najela šta ima još. Ima puno. Ima još puno, nismo ni stigli do sarme. Pa... Aj malo ubrzamo. Fokusirano. Ovo je Doritos kopija. Da ima. Bro, dobro je. Wow! Dobro je. To je jako dobro. Wow, ovo je najbolja kopija. Jako dobro. Pravi Doritos je 10 od 10, ovo je 7,5 od 10. 9 od 10. Dobro. Brutalno je. Šta je? Aj, pokaži mi šta je. Zašto ti ovo jako voliš, tebi je ovo sveto. Pokaži mi. Oh my god, medeno srce. Jel ti znaš da ja kad sam bila mala, medeno srce bilo skupo meni. Samo za rođendan, a? Ovo je medeno srce sa različitim voćem. Inače nije srce nego zvezda. Nije loše, ali nije dobro. Kada su promašili ovdje? Ovo nije to. 4 od 10, ali ne bi jela ponovo. Evo ga, Bounty. Lidl Bounty. Jel ti voliš to inače? Volala sam pre. Nisam Da, ga dugo ja sam jela. tebi bio za dan zaljubljenih kupio buket Bounty. Za prvi dan zaljubljenih. Jao, belo je. Jao, belo je. Da. A Bounty nije beo. Pa ovo je samo sredina Bounty-a. Pa fali čokolada. Pa fali da. Ja bih dao... Dao je. Mraku da pojede, vjerojatno. Pringles. Ja sam puno, ja ne mogu da jedem.
Pa je po jedan čips, šta ti kažem. Ja volim Pringles, ali malkica nekad zna da bude previše začinjena. Tipa ono popijem posle 10 litara vode. Da, ovo je malo manje začinjeno, ali ću ja reći Pringles je 10 od 10, a ovo je 9 od 10. Dobije thumbs up, dobije like od naš. Smash. Gocina sveta hrana, broj 18, Kinder. Kinder. Ovo nema šanse da ti daš više od 3 od 10. Ako je Coca-Cola tečno zlato, Kinder je tvrdo zlato. To, bukvalno Kinder. Sve je isto i pakovanje, sve isto. Samo nema jednog dečaka, nisu ga dovoljno platili. Ubeđen sam da nije žat preko 3 od 10. Jako će biti stroga. Nije loše. Nije Kinder? Nije to? Nije Ali nije ni Kinder, loše. nije Kinder, ali nije ni loše. Ja sam mislim da ćeš dati 2 od 10. Ovo je više od 5. 4. Da ti baš se kuniš u Kinder. Aftertaste je loš. Kinder aftertaste nikad nije loš. Ja bi dao 7,5 od 10, meni se svidalo. Again. Kinder jaje, oh my god. Oh my god, Kinder jaje. Kinder jaje, ili što bi oni nazvali, kako se zove Lidlovo? Fun egg. Fun egg. Ovo ako nije dobro. Lidl, šta ćeš da rateš s Lidlom? Ne znam što Chill, bro. Otiću u Lidl, kupit ću sva ta jaja da niko drugi ne bi morao da jede to. Oooo, gledaj dizajn. Dobro izgleda, dobro izgleda. Iznenađujuće okej. Nije Kinder. I znam ljuto u ovom klipu, a zašto ja jako volim te originale. Teško mi je u srcu, razumete. Ajmo još jedan Kinder. Kinder Piggins Lidl. Oh my god, kako si izabrao sve moje omiljeno? Ja bukvalno se bojim da ti oprobaš, a ovo nema šanse bude dobro. Kinder Piggins sam poslednjih nedelju dana pojela možda na 12. Što je zabrinjavajuće. I? Okej. Ovo nisam očekivao. Ovo nisam očekivao. Me lažeš? Piggins 10 od 10, ovo 9,5 od 10. Dobro je. Kaži. Dobro je, brate. 9,5 u odnosu na Piggins. Mislim, to se inače ne zove Piggins, mi to tako zovemo, ja ne znam kako se zove. Pingvin. Neke stvari su pogodili. Evo, za tebe. Ja ovo neću ni probati, to je za tebe. Jao. Šta ti bitnije, energetska pića ili kola? Ili Kinder? To kao koje dete više voliš, a? Znači, ja samo na ovoj hrani živim. Zabrinjavajući ponovo. Ponekad pojedem neko povrće. Aj živeli. Devet od 10. 8 od 10. 7 od 10. 6 od 10. 3 od 10. Daj mi nešto dobro, daj mi nešto dobro. Evo ti nešto dobro. Gledaj! Hrana za kerove. Sviđa im se, gledaj ovo. Sve po njima pada, vidi. Pazim, ne! Krikus, ne! Ne, otrese na kauč sve, god su pogledali iza. Ne, trese svuda, daj jo. Boys, kako biste ocenili ovo od 1 do 10? Gle, lik se trese, vibrira, gle, mrak što vibriraš, brate. Što se svađate? Daj mi nešto dobro, daj mi nešto dobro, daj mi nešto dobro, daj mi nešto dobro. Nudle. Nudle. Ja volim nudle i spreman sam. Mislim da smo mi ljudi koji smo najviše kvalifikovani da ocenjujemo nudle, zato što smo probali najbolje nudle na svijetu, a to su nudle u Japanu. Hvala. Što znači premium nudle, brate? Gdje smo mi došli? Ne znam. Ajde, ima nudle. Čekaj, kako malo. Dobre su. Dobre. Brate, to je to. Ne trati ništa više od nudli. Indomie su 10 od 10, a ove su 7 od 10. Ja sam iznenađen. Generalno, mnogo gore sam očekivao. I neke stvari su mi iznenadile, kao što je ovaj moj omiljen keks i jafa, ona je bila dobra. Neke stvari su iznenadile pozitivno, a neke stvari su, brate... Cijelo iskustvo pozitivno ili negativno? Meni je negativno. I Lidl ima nešto dobro. Ovo ima dobro. Lidl Gucci Gang. Lidl, brate, stvari. Toliko su dobre, onako full circle dobre. Sljedeći put prelažem, idemo u Lidl i kupujemo samo savršene proizvode. Pošto danas smo malo kritikovali Lidl, sljedeći put branimo Lidl. Dobro. I zadnja stvar. To me najviše zanima. Lidl sarma. Lidl sarma. Lidl sarma. Lidl sarma. Ali Lidl sarma.
Oh my god. Aj snimi. Ko kerovima kad dajemo? Pazi. Ako je ova sarma bolja od sarme, to je bam. Aj sad. Pa ja. Aj sad. Ovo je lako loše. Uf. Uf, fuj, mam. Moram pljunem. Fuj. Tu. Ovo je minus milion od 10. Sad ćemo uraditi jednu zabavnu stvar samo za vas, za što vas volimo. Čisto ovako malo vas da zabavimo. Ko izgubi kamen, papir, makaze, mora da pojede jednu sarmu. Aha. Odvratno je, ja ne mogu više nijednu. Ja ću žmurim, ali nema da varaš. Neću varati. Vidite ovu zelenu kao neki mutagen, brate. Viš? Vidim. Viš? Šta je to? Kamen, papir, makaze. Oh. Kamen, papir, makaze. S uživanjem. Izvini. Ne, s uživanjem. Daj ga popijem nešto. Ne. Nismo rekli, to nije bilo tako. Pijem to. Ne. Kongi sarma iz Lidla. Što će se kerovi pojesti? Vidi, jedu. Kerovi ne Kreidus ne jede. Bravo, Kreidus, ti si moj ker.